pamtim jednu sličnu ruku koja je ovako držala cigaru i koja je umela da objasni o čemu je reč. I kažu da u to vreme svi su razumeli. Tim povodom sam došao kod Čika Pište. Čika Pište, dobar dan vam želim. Dobar dan. Kako ste? Vrlo dobro. Sigurno? Sigurno, 100%. Miriše kao na Kubi ovde kod vas. Bo, nema to problema. Problema možda će biti kad prođe vreme, godina ide gore, će oće biti. Koliko imate godina, Čika Pište? 63. A od kad se borite sa duvanom? Duvanom, do kad sam bio dečki od 6 godina. Je li to u vašoj kući bilo? Stalno, proizvodnji smo duvan. A koliko duvana ste sadili? E, sad, pre, ja sam sadio 3-4 jutara i sad pola jutra. Sad nema radnih snaga, sad dovoljno. A šta da duvan zahteva? Puno rada? Puno i loš rada. Teškog? Teškog rada. Nego, kažete mi meni, jeste vi pušač? Nisam. Bio sam, ali ne. A što ste ostavili duvan? Neki kaže Bog zato da ne valja za zdravlje. Ne, ja nikad nisam. Samo sam, meni je dovoljno bio nikotin kad sam išao u pluću, kad sadim duvan, kad radim za duvan. Meni je dosta je bilo toliko. Bog zato ne pušim. Kako pravite ove? A to je jedna vojna tajna. Vojna tajna? Vojna tajna, ali dobio sam. Pa da me primite u vašu vojsku, pa da naučim ja. Znate kako, to sam mislio, ja i žena mislio ovako, da pravimo da sad je drugčije radi za duvana. Sad je, to je što ste gledali ovde, svi su stari ljudi. Više od 100 godina, preje 100 godina. Sad sam ja, već nisam stari, ali ipak, sad sam mislio da taj je gotovo. Zato sam mislio da pravim jednu mali muzej, da buduće, da gledaju kako je bio pre. Vidite, možda neki ne znaju šta je to. To za seme, za duvan. Kolumbus Krištof, znate ko je taj? Kako ne bi? Kolumbus Krištof 1450. Od Americi. On je doneo par parče seme duvana za štampu. Kako da? Bodba. U štapu. On je doneo u Španiju, znate. I taj godinu, kad je prošlo, tako je došao u Europu za duvan. Tako je počeo pre 400-500 godina je počeo ovde sadati duvana, znate. Vaki, to ne mogu da pušiš, toliko nikotin imaš. Ako ti pušiš jednu vaki cigaretu, znaš, onda dobit ćeš kao ste pijan. To ne može tako. Nego metni ovako kasru, mi kažemo kasru, znaš. Dobro. Od njega dole loži su vatru, znaš, i vatru se preže stalno gore da bude celi, znaš, i taj je, šta ja znam, od 15 minuta suši ovako, da taj duvan je za cigaretu, znaš. Vidiš, pre 100 godina i dalje se najpre pušio ljudima, stari ljudima za novinama. Posle veće papir, znaš, posle običan papir što prodaje u pijacu. Sad ovo, znate šta je to? Možda duvan za žvakanje? To jeste. To je stari ljudi i koji nema... I mi kauboji. Jeste, i kauboje. Jeste. To kad uđe u salon, ako znate pa. To je taj žvakanje. A kakav je taj za žvakanje? To je isto ovakav ili... Isto. Samo je ovako napravljeno. Ima nešto unutra u njemu? Nema unutra. To malo, kako da kažem, malo slatko. Jel smem ja to da? Možeš ako hoćeš. Da. Učio sam trikove u Somboru. I ovo vidiš, to je tubako. Aha. To znači Indijanci pre 500 godina i sad Indijanci puše, metni u nos. Aha. Ako uvate o nosom... Bormut?
Jeste. Onda dva dana ne želi za cigaretu. Nego ne želi za pušenje, ne samo za cigaretu, znaš. Šta još imate na stolu ovdje? Upaljači razni? Jeste, ima razni, opa stari. I ima, ima ovo što pravi cigaretu. Znate, kad je bio ratno vreme, nije bio cigaretu. E, sećate nekad da, da je odavna, sad nije tako davno vremena, da su se cigarete prodavale na komad? Komad? Da. Jeste. Jeste. Nije bio davno. Komad, dve, tri, pet. Drugi svjetsko rat. Koliko? Pa i sad ne da. Jeste. I posle drugog svjetskog rata. Je, bio dugo, kratko. Jeste. Jeste. Vidiš, to su svi su čaura, ovdje su metni. I napuni duvan. I napuni duvan. I niko ne kaže da nije pravi cigaretu, znaš? A su bolje ove vaše ili fabričke? Ja mislim, sad je fabričke je bolje. A bol, ovo stalno je malo ljut, znaš? To je pravi. A ovo je za Lulu? Za Lulu. Ne za stari Lulu, nego sad je doktori i šta ja znam, to su pušili, znaš? To se pravi za Lulu cigaretu. Ne samo za cigaretu pravi i sad i pre ne samo za cigaretu za pravi za duvan. Nego pravi su ovo. Znaš ovo to bio sad kaže bio. Mi kažem ja stalno prskam krumpir. Znaš ne treba zakupim herbicide. Herbicidi šta ja znam. Neće biti glistu ni ništa ne jem. Ja kuvam ovo i stari ljudi. Ovi i ovi, oba dve zajedno kuvaju za, ne znam, 80 stepeni. I to za pravi, znaš. Biološki to, preparat za zaštitu krompira. Jeste. Od krompira i zlatica i ostali. To već stari 150-100 godina je. A kažu i da moljce odbija. I jeste, sve uništi. Samo čovjeka ne odbija? Ne, a to... Teško pušača odbiti. Da. I vidiš, stari... Bogataši, šta, njegova je bio duvan puno, ne samo repa i kukuruzi šta ja, i volovi i šta ja znam, nego duvan je bio. I njegova žena i bogataši ženski, znaš, on je nije koristio ovo crveni ruž, mi kažemo, nego brown. To su isto pravi za duvan, vidiš? I metni u... Da bude rumena. Da. Kao sa morale došlo. Jeste. I nije koštao ni dinar, ni nije to pravi domaći. To su pravili za duvan. Isto su kuvaju za duvan. Samo ovo vrsto, znaš ovo. Ovo srednji. Ne znam, srev, kako bi kažete ovo. Vidite ovo jednu. Ovo, tu žilu, ovo, tu srednju žilu. Mi kažemo ere. To samo za njega su kuvali ovo. To je jedan parfum, tu duvan. I kao mentol, ne mentol, nego nešto... Ovo se dobro ovo miriše. Da. I isto bogataši ženski je koristio taj. Dajte da i gledocima da pomiriše malo kad ste krenuli. Da. Ovako se samo bećari nosili nekad. Znate praviti cigaret? Ha, ne umem. Evo, jednostavno, kao kauboj. Vidiš, metniš u duvan, malo složiš ovako, levo, desno. I onda metni svako. Kad vi imate mirne ruke. E sad, zadnji, malo ovako. Dajte meni jednu za ovo, čekaj pište ovako. Evo. To je nekad bilo što kad smo bili... To su pravi. Jednu za ovo. To su pravi. I vidiš, mi kažemo sipka. Cigar špici. Ko malo frajer je bio, taj vreme, star, pre 100 godina. Jeste bili takvi? Ne, nisam. Niste nikad? Vaki su... Nije ovako, nego znate, ženski je ovako. Samo duže su imale. Da, je duže, da. Nema više takvih čika pišta. Ne, nema. Potrošilo se. Vidite ovo.
To već 130 godina. Ovo ljudi su, ne znaju, mladi ljudi, šta je ovo? Ovo je za korena, za duvan, znate? Oni su stari ljudi sečio i metnio šporet. Nije bio drva i šta ja znam, znate? Koristilo se kao ogrebe? Jeste. O, bravo. Da. Sad pitaju mladi ljudi šta je ovo, zašto nije kupio drva? Zato da nije bio pare i... Zašto bi ovo bacao? E, sad pokazam još nešto interesantno stvar. Hajde, pokažite nam. Sad je nova vrsta, sad kako da pravi u fabriku za cigaretu. Vidite, ovako seći jednu list, ovaki list duva. 3-4, najprije, odnosno uzeo ovo deblji, ovako, vidiš? Posle oseći 3-4 pače. Posle seći ovako, znate, to su pravi ovaki cigaretu. Sad izgleda jednu cigaretu. Sad ovo prašinu za... E sad pokazat ćem zašto köhöks, kašliš. Zašto ti kašliš za cigaretu? Neki kaže da ne kupi jeftinu cigaretu. Bog zato da kašlje. Ne zato kašlješ ti da jeftine cigaretu, isto kurat sve, dobro. Nego za ventilator, za fermentacija će biti. Ako jeftine, onda prašak malo prođi. Ako je dobro onda... Znači, u procesu proizvodnje ovoga mora da bude dobra ventilacija da izduva tu prašinu. Prašinu. Što manje prašinu, to manje kašnjiš. Kako je ovako složen ovaj? Pre 100 godina, 80 godina, pre ovako je drži... Čuvano. Za proizvođačima ovako je uzeo. Ne kao balima, kao sad. Nego mi smo pravili ovako što lev se i tako se metni, kako se uzeo od nas fabrika, znate, tako je bio lepo složeno, za duvan nema okolina. Nema nigde u Mađarsku, ne u svetu nema nego ovde okolina. Jeste vi to oni hvalite ili je to tako? Jeste. Istina je to? Istina.